Ovaj vitas nije loš. Nije loš, sad ću da vam pokažem sastojke. Namočena zrna pšenice, okej, voda, okej, seme, lana, seme, bundeve, seme, suncokreta, pšenični gluten, to je sve okej. Ima kvasac i ima biljno ulje, što se meni ne sviđa, ali generalno je okej u odnosu na one druge. Naravno, ovu bananu ću da pojedem ovako, dok spremam. Uvek kad jedete hleb, stavite i neko bobičasto voće. I evo ga doručak. Naravno, ovu jabuku ću isto da pojedem kao i bananu. Sem ovoga. E, narode, zašto sam vam rekla ono za maline, da se uvek jede uz neki hleb i nešto bobičasto? Zbog skoka šećera u krvi. Kada vi jedete, recimo, integralni pirinač, nivo šećera u krvi je stabilan, zato što taj integralni pirinač ima vlakna i to je nerazbijeno, znači kompaktno, i vi morate da sažvađate i to je celovita namirnica. Čim taj pirinač vi sameljete i koristite kao brašno i napravite hleb, to će da skok šećera u krvi, zato što ne morate toliko da žvaćete hranu i već je obrađena hrana. Što je hrana prerađenija, daje veći skok šećera u krvi. Naravno da je hleb od pirinčanog brašna bolji nego hleb od belog brašna, ali najbolje je celovita namirnica, odnosno pirinač. E sad, ako jedete nešto, kao što sam ja jutros jela hleb, uvek stavite uz to, pogotovo ljudi koji imaju dijabetes i insulinsku rezistenciju, stavite uz to neko bobičasto voće, imat ćete još stabilniji nivo šećera u krvi, što je jako važno. Htjela sam samo na kratko da vam ispričam šta mi se juče desilo, to sam zaboravila. Kad ja god odem u Šabac, tamo je gužva jer se svi parkiraju gde ne treba da se parkiraju. Da tamo onaj ulaz koji ja imam do lokala. Tu se parkiraju ljudi koji žive normalno, ali parkiraju se svi živi koji su došli u Šabac eto da prošetaju i stali su tu. I sad, naravno, mene to uvek iznervira. ali to nije izgovor svakako. Kako sam krenula da namotavam, zakačim nekog čovjeka na parkingu i jako malo sam ga zakačila, znači bukvalno malo. I otišla sam, parkirala svoj auto i naravno vratila se da mu ostavim poruku jer smatram da je to nešto normalno. Ja imam neke ogrebotine i čuknuta sam s jedne strane, ko za kome je čuknuo, naravno niko se nikad nije javio. Ja neću, vodim se time da nikad ne radim drugima ono što ne bih željela da meni bude urađeno. Tako da sam napisala lepo čoveku porukicu da sam mu slučajno ogrebala auto, da se izvinjavam ili šta već i da mi se javi na broj telefona šta treba, koliko treba da se plati. I niko se meni ne javlja, a bukvalno na mom se autu nije vidjelo uopšte da sam ga zakačila malo i mogla sam ono da prođem, da niko me nikad ne bi uhvatio. Ali ja prosto hoću noću lepo da spavam. Čovjek zove mene neku toku dana, kasnije prošlo je to vremena, i predstavi se on i kaže da je to i nije nikakav problem, on je otišao kod majstora, javit će on ako tu bude trebalo, kao samo će se ispolira. Ako bude trebalo da se farba, on će javiti, međutim mene nije zvao uopšte, tako da je vjerojatno bila ono baš mala ogrebotina koja se uspješno sanirala bez nekih većih para. Tako da eto, šta znam, možda neko ko bude gledao ovo pade mu na pamet da kad nešto zgreši sljedeći put da ne pobegne, nego da prosto preuzme odgovornost. Svi grešimo, zapamtite, oni najbolji vozači koji kažu ja nisam nikada, ti su se slupali, vjerujte mi. Znam ih. Da li želite možda napolje, mlada damo? Ja bih rekla da želite. Ajde! Ajde! Ajmo, Lara, da sedemo ovamo. Nemoj da mi jedeš samo. Sedi. Ne. Ne možeš ti, to nije za tebe, to je za mene. Ne. Narode, ja ću sad malo ovdje da upijem vitamin D. I da jedem. A posle da obavljam neke stvari.
Pokazat ću vam zapravo kako izgledaju konsultacije sa mnom danas. Ljudi, ovo je predobro. Narode, ja imam za vas jedno priznanje. Ja bez kaše ne mogu. Jel' tako, Lara? Da li nećeš da dođeš ovdje da se znala sam? Da. Evo, vide ljudi da si i ti tu. Ne brini. Ja bez kaše ne mogu. Ja sam probala da jedem jutros drugi doručak i sve je to lepo, ali meni treba kaša. Tako da ću sada jedem kašu. Pravimo standardnu moju kašu. A večeras, ostalo mi je još onog, kako se zove onaj, čili od pasulja, tako da ću i to da jedem. I možda večeras napravim nešto vama zanimljivo, neki nov recept, u stvari stari neki recept da potražim iz tamo moje, da potražim iz moje sveske. Bravo, Lara! Lara voli da se grli, evo vidite ovako, ona uzme i grli ljude, je li tako? Da. Tako ja odog da jedem kašu, a posle vam pričam malo, je li tako? Neću vam snimati, to sam već snimala milion puta, vidjet ćete krajnji produkt. E, ljudi, gledajte šta sam uradila. Uzela sam ovo domaće bademovo mlijeko, izblendala sa urmama i u tome kuvam. I dodala sam i cimet. Evo, čisto malo da promenimo kašu. Pre nego što vam pokažem kašu, je gotova. Par stvari hoću da ispričam o konsultacijama. Opet je Lara došla ovdje. Ukratko, kako funkcionišu konsultacije, kada se odlučite da izdvojite za to novac i kada zakažemo konsultaciju, u pitanju su online konsultacije gdje ja prije toga istražujem sve ono specifično za neko stanje koje neko ima, recimo insulinska rezistencija, pa na to se fokusiramo, jer ne treba isto da se hrani neko ko želi da obrne insulinsku rezistenciju ili neko ko želi da se ugoji, znači nije ista ishrana. Jeste celovita biljna ishrana, ali nisu neki principi. Jesu principi isti, ali nije sve isto, znači individualno je. Tako da to je ono što ja radim na konsultacijama i bukvalno sam mentor kroz prelazak na biljnu ishranu, jer ljudi često prave greške. Greške koje ih dovedu do toga da kažu, ma, ovo nije za mene, veganstvo ne valja, biljna ishrana ne valja, meni nije bilo dobro zato što niste znali šta radite. Meni se to desilo. Hvala Bogu, pa sam ispravila sama te neke svoje greške i zato sam ovdje gdje jesam. Da se to vama ne bi desilo, ja sam tu. Elem, kad završimo konsultacije, traju sat vremena gdje mi pričamo sve što vas zanima i sve ono što imam ja vama da kažem na toj prvoj konsultaciji. Nekome je dovoljna jedna, nekome više. Na mom sajtu u opisu videa će biti. Ima i paket konsultacija sada, trenutno je na akciji, tako da možete pogledati. E, ono što se dešava, znači ja istražujem pre što se ulazi u cijenu konsultacije. Ja istražujem pre sve specifično za vaše stanje, a onda pričam na konsultaciji i nakon toga vam šaljem povratni mail gdje mi još rezimiram u stvari što smo sve pričali i šaljem neke preporuke. I to je to, čujemo se posle još ako vam nešto treba usput. Mislim da je to ukratko o tome. Ako vas zanima, link će biti u opisu videa. A sad idemo da jedemo i Lara i ja. Da, došla je. Šta ste mislili? Da neće doći? To je najluđi pas na svijetu. Lara i ja, ova mala što je vira šape, idemo sad napolje da ja jedem, ono malo da uživa napolje. Tako? Pošto od kad mi je pobegla, ne izlazi samo napolje dok se ono ne pregradi. Inače, treba da počnem da jedem puter malo od badema, ne samo od kikirike. Gledajte, ima voća, dole je kaša i mnogo dobro miriš. Narode, došlo je vrijeme da spremam večeru. Naravno da ima jedan novi recept koji ću sada spremam, odnosno novi stari recept, kao što ja uvijek volim da kažem. Gledam ga tamo u mom starom laptopu i sad ću da vam pokažem, to su tortilje od batat. Ja to nisam pravila ono godinama, bukvalno. Vjerojatno sam napravila tad kad sam počela sa veganstvom prije 5 godina, poslije toga nikad više. Ne zato što nisu bile dobre, nego nemam pojma zašto, zato što sam otkrivala nove recepte. Idemo sada se bacimo na taj recept, ješću sa onim čilijem od pasulja i ne znam šta ću još uz to. Skuvat ću brokoli jer nemam salate sveže, tako ću skuvat jednu veliku porciju brokolija. Ajde vidite recept. E, da vam ne pišem u opisu profila, znači samo pauzirajte i slikajte ovo. Evo šta nam treba. Idem da stavim da se kuva batat. Vodu sam već stavila samo da isečem batat. Ako se pitate zašto baš ova određena količina vode, nemam pojma.
Vidjet ćemo na što će ovo da liči. E, a ovdje kuvam brokoli na pariji. Ovo sam zapravo kupila u IKEA. Sad ne možete ni da vidite od brokolija. Možda vam pokažem posle i stavim, poklopim. To se tako kuva na pariji. Meni je jako čudno što ovo treba da se blenda sa vodom. Tako da ja neću. Ja ću bukvalno samo ovo ispasirati. Samo ću da ispasiram i da umesim s testom. Da vam kažem, u suštini nije ni ostalo vode puno. Tako da ono... Ma ja ću ovo samo da ocedim i da izgnječem. Malo da se cedne, izgnječim i sipam brašno. Evo ga, brokoli, spreman. I naravno morat ću da sad čekam da se ohladi ovo jer ne mogu da mesim ovako vrelo. Gledajte vi ovo savršenstvo. Pogledajte vi koliko je ovo tanko. I koliko je ovo mekano. Prelepo. Ovo su najčetvrti lijeka. Znači ovo morate da probate da pravite. Znači uopšte nisam pratila onaj recept. Nemojte gledati. Ostavit ću vam u opisu ovog videa tačne mere za ove tortilje. Prosto ide samo brašno i skuvan batat. Imam onaj čili od juče, ne znam koliko vidite. Čili i jedna velika porcija brokolija, zato što nisam jela zeleniš danas, pa sam stavila baš dosta brokolija. Evo ga. I naravno ima svega, mahunarke, povrće, zelenije žitarice i narančasto povrće kao batat. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, subscribeujte se ako želite još ovakvog sadržaja i vidimo se sutra. Ćao!